vidimo sada, znači ovako, šest timova su redom abecedno. BlueHire, Cookie, mHoney, Guest Request, Schedule Generator i Velos. Pa bi ja sad zamolio da dođe Zoran Đukić ispred BlueHire i nek nam prezentira svoj projekt. Jedan pljesak za Zorana. Svima. Znači, rečeno mi, eto, ja ću prvi probiti LED, pa ću samo u par riječi reći šta sam to zapravo radio, a neću se toliko fokusirati na slajdove, zato što, eto, samo ću par riječi. Znači, ja sam radio Customer Oriented Travel Agency, zapravo želio sam napraviti jednu poboljšanu tražilicu za ljetovanja. Znači, ja sam se recimo odlučio fokusirati na ekonomski dio posla, to je sam turizam, znači turizam se sastoji od materijalne, nematerijalne i kvazi proizvode. Ja sam primijetio kako se svi fokusiraju izričito na apartmane, zapravo niko se ne fokusira na ovaj popratni dio. Dakle, eto, ja sam se odlučio malo više baviti time i zato sam osmislio BlueHire. Nisam se nešto ekstra pripremio, znači susreo sam se sa par problema, znači naišao sam na, s obzirom da sam dolazim iz ekonomskog backgrounda, malo je programiranje zaštekalo zato što nisam uspio dovoljno naučiti da zapravo napravim neki funkcionalni proizvod, ali sam puno naučio iz sfere internet marketinga što će mi sigurno pomoći u budućnosti. Eto, toliko od mene, da ne dužim. Hvala svi. Znači, evo ovako, ja bih sad još iskoristio priliku da kažem da će svi naši polaznici dobiti potvrdu o sudjelovanju, a znači oni polaznici koji su završili određene projekte, oni će dobiti diplomu o završetku projekta i u suradnju sa fakultetima ta diploma će se moći upisati u supplement fakultetske diplome. A osim toga, svim ostalim ljudima koji su nam pomogli, smo pripremili zahvalnice uz prigodne pokloni. E sad, nakon Zorana dolazi nam Kuki tim. Kuki su Željka Kiš, Kristijan Galić i Tomislav Krpan. Pa, Kuki, molim vas, dođite. Svi, molim vas, dođite ovamo. A, vas dvoje, okej, okay. Evo, izvolite.